Želiš ljubimca, zar ne? Moji džepni ljubimci. Da sanjaš predivne sne. Želiš ljubimca, zar ne? Da sanjaš predivne sne. Želiš ljubimca, zar ne? Kad si sam i kada si tužan i nemaš nikoga svog, tada ljubav tebi svu pruža najbolji prijatelj tvoj, koji bit će uvek uz tebe, bila noć ili bio dan. Da se smeje, s tobom raduje, a to daleko je željebe. U kraljevstvu ljubimaca oni su, a ti veruj u tu magičnu priču. Nema suza u očima, ne, oni da će ti sve, bit će ti prijatelji. Želiš ljubimca, zar ne? Da sanjaš predivne sne. Želiš ljubimca, zar ne? Da sanjaš predivne sne. Želiš ljubimca, zar ne? Vidim da si već budna. Ne mogu da prestanem da mislim o Martini, kako da joj nađemo pravog ljubimca. Ali ima ih toliko. Kako možemo da izaberemo jednog? Kornjača je bila jasna, ti si naša jedina nada. Ali ja nikada neću moći to da uradim. Danas smo baš optimistični. Ali ja sam siguran da ti to možeš. Hvala ti, magični. Izvinite, tu je bio samo trenutak očaja. Izbor ljubimca je velika odgovornost. Možda mi možemo da ti pomognemo. Ispričaj nam nešto o toj devojčici. Šta znaš o njoj? Videla sam je samo jednom. Samo znam da se zove Martina i da je vrlo tužna jer joj nedostaje njena domovina. Koja domovina? Ona je iz jednog toskanskog sela u Italiji. Martina je živela tamo pre nego što se preselila sa svojom majkom. Toliko je nedostaje da uvek nosi sa sobom grančicu masline. Šta se dešava? Stranice ljubimcopedije se same okreću. Zaustavile su se na štencima maremskog ovčara. Da li vi mislite isto što i ja? Jedan od tih štenaca. Mora biti odgovarajući za Martinu. Da, ali koji? Jedan problem po jedan. Pre svega moramo da pronađemo maremske ovčare. Ja znam gde da ih nađemo. Hajde onda da se razdvojimo. Mi ćemo tragati za magičnim delićima za ceremoniju rođenja. Ti i magični tražite štene. I upozoravam te, budi oprezna. Hej, Tavi, zašto ne probaš koji zalogaj trave? Ne hvala, ali ti uživaj slobodno. On je izabrani. Sve smo završili, Eva. Zamka za devojčicu je spremna. Nadam se da niste zabrljali ovog puta. Naravno da nismo. Nadam se. Budi na oprezu, Krako. Osjećam da se devojčica približava. Ne brini, držim sve pod kontrolom. Ovuda! Jesi li znao da si dobar vodič? Jesi li ti znala da maremski štenci vole da žive na selu i čuvaju farmu? To bi i Martina volela. Ne brineš se valjda, a? Pa na farmi će biti mnogo maremskih štenaca. Kako ćemo da odaberemo pravog za Martinu? Siguran sam da ćemo ga prepoznati kad ga vidimo. Dosta besmisleno je. Šta je bilo? Hoću da kažem da smo tražili svuda, oko fontane, blizu zamka, u bašti. Nismo našli ni jedan delić. I šta ćemo onda? Samo da odustanemo? Izvini, samo sam rekao da... ućutaću. Ne, ovoga puta je Ćira u pravu. Nemoj i ti. Tako je, u pravu sam. Mislim, ne u ovom slučaju. Reci nam, o čemu razmišljaš? Tražili smo skoro svuda. Ima još jedno mesto, pratite me.
Šta je ovo? Podzemni prolaz. Prolazi ispod grada. Možda ćemo tu imati više sreće. Kako si znao za njega? Šta misliš, gde idem kad želim da budem sam? Ne, Čiro, ne možemo. Ali ja želim da vidim tajni prolaz. Vas dvoje idite i nađite magične deliće. Instinkt mi govori da ćemo Čira i ja biti korisniji ovde. Može li ponekad tvoj instinkt da se ne meša? A? Čekaj, evo nas. Hajde da pronađemo naše štene. Da, gospođice. Devojčica i njen pas su stigli. A kraljevski čuvari? Nema ih na vidiku. Ovo će biti baš lako. U redu, svi na svoje mesta. U redu, odmah! Trenutak je došao. Jedno od njih bi moglo biti odgovarajuće za Martinu. Hajde da vidimo. U pomoć! Neka nam neko pomogne! To je Eva! Eva, sestra princeze Ave. A ti si Keti, ta mala bezobrazna devojčica o kojoj svi pričaju i koja ima nešto što pripada meni. Zgrabite srce prijateljstva. Ne! Stanite! Šta radite to? Ne mešaj se u ovo štene. Bolje ti je da se skloniš. Molim te, pomozi nam! Upozoravam te! Nas troje je protiv tebe jednog. Ne plašim se ja. Sada nas je 3 protiv 3. I dalje želiš borbu? Uvek si sve kvario, Bile. Idemo odavde! Hoćemo li za njima? Bolje da se pobrinemo za njih. Jeste li dobro? Samo nekoliko modrica. Važno je da je srce prijateljstva na sigurnom. Zahvaljujući tebi, da ih nisi zaustavio, uzeli bi mi ga sa ruke. Pa volim da pomognem kad mogu. A šta ako je on odgovarajući za Martinu? Slušaj, Tobi, da li bih hteo da pomogneš devojčici koja je mnogo usamljena? Još pitaš? A gde sad ide? Misliš li da je on taj izabrani? Zašto si uzeo taj štap? Da imam uspomenu na grad ljubivaca. Tobi je pravi za Martinu. Sada sam sigurna u to. Hajde da ga odmah odvedemo kod fontane. Ako su Balon i Mela našli magične deliće. Ne moraš da se brineš oko toga. Balon je bio u pravu, našli smo ga. Na tebi je, Keti. Da sanjaš predivne sne, želiš ljubimca za me. Da sanjaš predivne sne. Znaš šta moraš da uradiš. I samo ti to možeš. Aha, Tobi, popni se na fontanu. Nemaš nikoga svog, tada ljubav tebi svog pruža, najbolji prijatelj tvoj. Hajde, moja gospodarice. Tebe bila noć ili bio dan, da se smeje s tobom raduje, a to daleko. Neka ceremonija rođenja počne. U kraljevstvu ljubimaca oni su, a ti veruj u tu magičnu priču. Nema suza u očima, ne, oni da će ti sve, bit će ti prijatelji. Kad si sam i kada si tužan, nemaš nikoga svog, tada ljubav tebi svu pruža, najbolji prijatelj tvoj. Ako obratite pažnju na centralnu statu ovde na trgu, primetit ćete jedno divno delo napravljeno od mermera i bronze. Zdravo! Mermerni postament je ovde donet još krajem 18. veka. Možete se diviti radu... Nema suza u očima, ne, oni... Izvinite me na trenutak. Martina? Mama, mogu li da ga zadržim? Molim te, obećavam da ću voditi računa o njemu. Odavno te nisam videla toliko srećnu. Naravno da možeš da ga zadržiš.
Ej, što ste tužni? Nadali smo se da će fontana ostati puna vode. Ali i bit će opet. Zar ne? Pogledajte, nešto je u fontani. Liči na deo slagalice. Slagalice? Da, to je vrsta fotografije koja je sačinjena od mnogo delova. Fotografija? I zašto je u magičnoj fontani? Liči na jedan delić sa uha princeze Ave. Milion mi kostiju, to je tačno! Slika princeze se sigurno utisnula u trenutku njenog nestanka. Ali onda kada kompletiramo slagalicu moći ćemo da vratimo princezu. Da! Mislim da je to dobra ideja. Šta onda čekamo? Hajde da pronađemo druge magične deliće. Ostanimo mirni. Setite se da je naša dužnost da se ljubimci rađaju. Šta hoćeš da kažeš? Sakupljat ćemo deliće, ali ćemo ih koristiti samo kada ljubimac treba da se rodi. Princeza bi isto to uradila. U pravu si, to je ispravna odluka. Nastavit ćemo sa rađanjem ljubimaca i postepeno ćemo složiti slagalicu. Na kraju će se Ava vratiti kući. Hoće, ako Eva bude podalje. Hajde, pričaj sa njom. Zašto uvek ja moram da obavljam prljav posao? Šta mrmljate vas dvojica? Pričajte glasno. Zar nisi ljuta? Zašto? Bio je ovo sjajan dan. Iako nisam uspela da dođem do dijamanta, shvatila sam da devojčica ima jednu veliku manu. Da, velikodušno srce. Upravo tako. Vraćat će se u grad ljubimaca svaki put kad detetu bude bio potreban ljubimac i mi ćemo biti ovde da je dočekamo i okrademo njenu polovinu srca prijateljstva. U jednom trenutku sam pomislio da nećemo uspeti. Ali sjajan tim se dokazuje u teškim vremenima, a mi smo sjajan tim. Magična putovanja me uvek uspavljuju. Onda se dobro odmori. Tako je lepo vratiti se kući. Laku noć, mali moj ljubimče. Danas je sve dobro prošlo. I trebalo bi da budem srećna, ali nisam. Kako da budem kada znam da bi princeza Ava mogla biti u opasnosti tamo negde? Obrada i produkcija Ideogram.